Pa da vam kažem, posle 30 godina i kusur, urađen je put i hvala gradonačelniku, hvala svim ljudima koji su se zauzeli da vide da i mi živimo ovde u selu, da ne treba samo u gradu da se prave putevi i ovde smo veliki potencijal. Ja kao jedan od većih stočara čuvam 450 ovaca, pre toga mi je trebalo da od farme Bele Vode gde čuvam ovce do sela da otidem za sat vremena, a sad ću otiditi za 10 minuta. Sve što sam imao, traktore, auta, sve sam polomio, sad nadam se više da ću kupiti neko novo auto dogledno vreme i da će mi mnogo značiti ovaj put. Ne samo za mene, znači za svi ljudi. Dolaze turisti i gore, hoće svakodnevno dolaze da kupuju kuće, idealno mesto za odmor, za stočarstvo, za sve moguće. Stara planina je mnogo bogata. Ima, ljudi čuvaju i pčele i hoću da se vraćaju kad dođu. Nije do sada bilo puta i sad hoću da se vraćaju. Pa ima negde oko 30 čoveka, preko leta ima 50-60 u sezoni. Ali mnogi bi se vratili. Sad, verovatno, kad se napravio dobar put, imaće čime da dođu, nema da lome auta, će pokreću neku proizvodnju. Da li krompir, da li stočarstvo, kravarstvo i to sve.